Iako je Balkanska ruta zatvorena, ljudi i dalje prolaze kroz ove zemlje, kaže Radoš Đurović, direktor Centra za zaštitu i pomoć tražiocima azila. Međutim, ako izbeglicama bude sve teže da pređu granicu, postoji mogućnost da se oni zadrže u Srbiji neko vreme, iako je bitno da ne završe u sivoj zoni, naglašava Đurović. Da kažem, ljudi prolaze, uspevaju da prođu i barem prema onome što mi imamo i kada dođu ovde na ove severne granice, oni uspevaju da uđu u Mađarsku i put nastavljaju dalje. Međutim, pitanje je vremena kada će se stvari možda promeniti, ali isto tako sve je uslovljeno i brojem ljudi. Sa boljim vremenom, sa lepšim vremenom, mi već u Beogradu imamo od 100 do 200 ljudi svakog dana u parkovima, tako da može se poveća pritisak i ovde. Često se migrantska kriza sagledava iz ugla bezbednosnih rizika, ali treba da budemo svesni da se sa velikim krizama često otvaraju i nove mogućnosti o kojima se malo govori, smatra Gordan Velev, direktor nemačke organizacije ASB za Srbiju. Dolaze i mogućnosti da se otvaraju novi poslovni kontakti, da se uči nešto drugo od novih kultura koje dolaze, a naravno Srbija je uspela da se u ovoj krizi i relativno politički dobro pozicionira. Znači, daleko bolje od nekih evropskih zemalja koje su se jako loše odnosile u krizi, dok je Srbija imala jedan jako dobar odgovor i u tom smislu mislim da je iskoristila šansu da se bolje pozicionira u evropskim integracijama svojim. Subotica i Srbija mogu poslužiti kao dobar primer kako se ponašati prema izbeglicama, napominje Milimir Vojadinović, član gradskog veća zadužen za oblast socijalne zaštite. Celu migrantsku krizu mislim da je i grad Subotica u koordinaciji sa vladom Republike Srbije uradila sve da ovi ljudi budu zbrinuti na jedini pravi, jedini mogući način. Šta je perspektiva ovoga? Teško je to govoriti šta je perspektiva, to u svakom slučaju ne zavisi ni od Subotice, a siguran sam ni od Srbije. Problem nije ni nastao u Subotici, niti je nastao u Srbiji i tu neće sigurno ni biti rešen. Nemačka organizacija ASB je izgradila objekat za prihvat migranata u Subotici koji će ostati na korist lokalnom stanovništvu i to je jedan od primera kako su zajednice koje su imale sluha za migrantsku krizu na neki način nagrađene.